važi za jednog od omiljenih političara u našoj zemlji. Kako i ne bi, kada kod njega nema ni po babu, ni po stričevima. Šta misli, on to i kaže. Direktan i konkretan. Sa njim je bilo zadovoljstvo sarađivati svih ovih godina, jer sam mogla da ga pitam apsolutno sve što me zanima. A boga mi, bilo je tu i škakljivih tema i pitanja. Iskrena da budem, najzanimljivije je kada pričamo o ženama, naročito o pevačicama. E, na tom terenu je nezamenjiv. Godinama unazad uživa u ljubavi sa jednom od naših najvećih muzičkih zvezda, a sigurno sam da već sad naslućujete koga večera sceniramo, a ja ću još malo da vam pomognem i dodam da je moj gost izuzetno cenjen i poštovan državnik. Bio je ministar za saobraćaj i veze u vladi Savezne Republike Jugoslavije, ali i moderan direktor koji je pratio svetske trendove. One koji su kasnili na posao je čekao ispred lifta sa kafom. Jedan je od osnivača Socijalističke partije Srbije. Verujte, celu emisiju bih mogla da potrošim pričajući o njegovim uspesima, postignućima, dostignućima, ali prepustiću to njemu. Moj gost večeras u emisiji je Milutin Mrkonjić, poznatiji kao Mrka. Mrko, pa šta je smešno? Ja idem sad odmah iz emisije. Ovako lepu najavu nisam doživao do sada. Ko da ću da umrem, tako majke mi, tako lep govor da evo, ganuli ste, molim vas. E, stvarno, pa je zaslužili. Hoćeš da ti govorim ti ili vi? Na ti. Na ti, dobro. Ja ću vama na vi, a vi meni ne, na ti. Ne, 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 i ne. Ti sa mnom na ti. Dobro. Evo. Na gradilištima samo jedan drugom govorimo ti. Stvarno? Mi, stare generacije, ove mlađe generacije se gospodaju, ali mi smo drugari, na ti. Šta se sve dešavalo na tim gradilištima? Gradilište ima poseban život. Jel da? To je svet za sebe. I često puta sad kad svojim mladim ministrom razgovaram, kažem, skrećem u pažnju. Aha, vodi računa, gradilište ima svoj program i svoj proces. No, nije tako jednostavno baš. Ima svoju proceduru gde se zna ko je glavni, gde se zna ko šta radi, gde se zna ko kako s kim razgovara, ali glavni i osnovni ljudi, junaci su radnici, ljudi koji rade i stvaraju. Iako imaš taj talent, ovaj mladi ministar ima taj talent. Jel ima? Apsolutno. Onda njima posveti pažnju, a onda ćemo mi lako u kancelarijima da se dogovorimo. Samo vi pričate, jel vas zove za savete? Prvi put mi se desilo, a neću da komentarišem ranije ministre, ne, ja sam imao jedan drugi pristup, da kažem, pre nego što odgovorim za mladog Momirovića. Aha. Moji savjetnici u vladi 2008-2012. Godine bili su svi bivši ministri od Dragana Todorovića iz 90. godina. Utemeljivača Srpske radikalne stranke, sad će Voja Šešelj da se ljuti, ali to je bio Dragan Todorović, pa preko Marije Rašete koja je bila demokratski ministar, pa preko Velje Ilića koji je također bio ministar iz demokratske opcije, svi su bili moji poznanici i drugovi. Ja sam njih konsultovao. A u vladi su saradnici bili ljudi koji su svi bili stariji od mene. A ja sam u 65. godini postao ministar. Postao ministar, tako je. Dejan Kovačević, Mostogradnja, divan čovjek. Dejan Kovačević, Energoprojekt. Vlaja, divan inženjer. Aca Cvetanić, sve ljudi stariji od mene. To je bio moj pristup u stvarima kako se organizuje posao. I ovaj mladi ministar me šarmirao što je odmah 5 ili 10 dan posle postavljenja pozvao me i kaže, ja ga ne znam lično, nisam ga znao, da li bi se meni pomogli? Kažem, naravno, sine, šta god ti treba. Ja sam dužan, ja sam narodni poslanik, šta god ti treba pitaj. Ali sam ga pitao, pa šta će ti taj problem? Kad imaš 2 hotela, 3 hotela, divnu porodicu, ljude, oca i majku koji su divni ljudi, pa šta će ti to? Kaže, ja volim predsjednika, on me zadužio, Aleksandra, i kaže, ja moram da budem ministar. Alal mu vera. I često se čujemo, sve ono što njemu fali, ja mu pomažem. I to je moj zadatak u krajnjoj liniji svima. Naravno, ranija ministarka nije ni tražila ništa i to je u redu, ja se ne ljutim. Pa sa Zoranom ste imali onako neke okršaje? Pa ona je imala sama sa sobom više okršaja. Aha. Ja nikad okršaja s njom. Pa ne, nisam imao. Znate šta, ja ne volim da komentarišem. Žena je bila ministar, bila uspešan ministar, rezultati su dobri. Što bi ja sad komentarisao to vreme koje je bilo? A šta nije valjalo? Pa neću da komentarišem. Imala je drugi odnos. Pa je, evo što sam malo prvo rekao, imala je drugi odnos prema stvarima. Ja smatram da čovjek koji dođe na mesto ministra, ako nešto ne zna, pita onoga koji je pre toga nešto uradio, da li je to znao i još ako je pogrešio, pa pitaj ga što si pogrešio. A ne odmah prijave, tužbe i tako dalje. No, neću o tome. Evo, tu ste vi. O, ružna slika. O, šta? Ružna slika. Ružna. Ja sam ti rekao, snimaj mi iz onog back-enda, sine, odavde me snimaj. Ali nekako je to tako ispalo. Tad sam bio mnogo debeo, sad imam 30 kila manje. Aha. Divni ljudi. Dobro. I Mlađa Dinkić i Goran Knežević. Evo ga Goran. Moj prijatelj Goran Knežević, divan čovjek, sportista, izuzetan čovjek. I Mlađa Dinkić, čovjek koji je dao veliki doprinos koridoru 10. Aha.
Zahvaljujući tome što je njegova aktivnost bila žestoka, mi smo koridor 10 i počeli na vreme u mandatu te vlade. Obezbeđena su sredstva 1,5 milijardi evra. I zahvaljujući Mlađi Dinkiću pre svega. I kad sam ga ja pitao, dobro Mlađo, zašto niste, kad je koridor 10 toliko važan, ranije to uradili, imali ste i 2006. Nekde oko 2 milijarde od prodaje preduzeća. Kaže, nima ko da gura, Mrko. I to je istina. Pa da. Kad nema ko uvijek da gura... Uvijek mora neko da gura. Tako je, neko mora da gura. Izuzetni saradnici, jedan i drugi. Goran, moj sportski prijatelj, svaka čast. Nego, Mrko, recite ali vi meni... Ali bio sam ružan tada, skinite tu sliku, molim vas. Što? Prati neku lepšu sa pevanja nekog. Ima, sad će Damir da pronađe neku. Damir, nađe neku lepšu sliku i slikam iz tog levog beha, desnog. A što vam se ovo ne sviđa? A, vidiš, da... de, de, vidi se da imate nešto u džepu ovde, nešto steno. Šta nosite? Lova, u džepu je lova. Lova, aha. Naočare sam nosio. Evo i sad ih nosim, ali ne volim da se slikam. Da ću da malo mlađe, pa izvini, molim. Pa dobro. Sad sam skinuo 35 kila u odnosu na to vreme kad sam bio ministar u vladi. Pa dobro. Ne, tad sam bio ministar, bio sad lepo se zgodan. Živelo, jelo se lepo. Pa da. I tako dalje. Pa kad vam je jeftino tamo u Skupštini? Koliko ste? Ja retko idem, to znaš da ja retko idem, ali nije, pa zašto? To su uobičajene cene. Pa kako uobičajene? Ti često i to si kritikovala, molim te. Pa jes. A nemojte da se bavite tim detaljima. I da se setim od Mlađe Dinkića po pozitivnom. Kineze. Aha. Dolazi Kinezi da grade most. Dobro. Ja koji sam bio levičar i rusofil i kinezofil više nego cela ta vlada, kažem, to je neozbiljno da daleko su Kinezi. I Mlađa kaže, primi čoveka, hoće grade most preko Dunava. I ja ga ne primim, primi ga drugi jedan čovek. I Mlađa se naljuti, tuži me predsjedniku Tadiću i Tadić pozove i kaže, ministre, primite ljudi, ljudi su ozbiljni. Nema smisla. I mi primimo Kinezi, Kinezi dođu da grade most. I ja čestitam Mlađu, rekao, bravo Mlađo, svaka ti čast. Prva sednica vlade, govori se sada o štednji, Mlađa glavni, nema kafe na vladi. Jo. Ja kažem, čekaj, deco, bre, ovo je demokratska vlada, ja sam navikao da će malo bude i za nas, starije malo. Kaže, štednja, on priča o štednji, Šuta Novac priča o štednji, Dačić priča o štednji, svi priča o štednji. I udarili po kafi. Došli do mene, ja kažem, deco, mi komunisti smo imali razumevanja, barem za ljubavnice, pa smo im dali po neki stan. A vi ovde nemate ni za kafu. Sve kafe poručujem ja. Koliko stanova je podeljeno, Ljubavnica? Dobro, neću to da pričam. Nije to sad, pa vam... mi se nismo parama služili, mi smo imali više neke druge. Aha, šta? Tako da pamtim Mlađu i po... Ali Mlađa je velika zasluga Mlađina za realizaciju projekata iz tog vremena i posebno Koridor 10. Nego, gospodine Mrkonjiću, kada ste obilazili ta gradilišta, se desilo nekad da vam padne letva na glavu, nešto? Nikad. Nisam imao tu sreće da me nešto udari po glavi. Nikada. Šlem nikad nisam nosio. Ovakav sam bio. Kakav sam i sad kod vas ovde. Ove cipele koje nosim su stare 22 godine. Aha. Patikice za gradilište izvanredne. I sad kad vidi Bekuta skide iz nogu, ali su sjajne. Jel tako? Kako ste odlazili tamo? U radničko delo ili tako kao na pisku? Isto ovako kao i kod vas. Možda je malo novija garderoba, ali isto kao i kod vas. Pa nema, gradilište traži. Sećam se da je predsjednik Tadić, neće onda se ljuti na mene sada. Aha. On je meni sada, dok smo ležali u bolnici 1. januara, do duše nismo bili u bolnici? Zajedno, istovremeno. Jel da? On je imao nešto na plućima, Aha. a ja sam imao zapaljenje bešika, da sad ne pričam gledalcima, to nije važno. On je meni vi tada govorio. Ja bih kažem, predsjedniče, bio si predsjednik države, kako mi, pusti vi, mi smo drugovi. Tadić je jedan sjajan momak koji vaspitan dečko i tako dalje, neću sad dalje da širim tu temu. Nemoj da politiziraš emisiju pre. Neću, ne, tamo posla, moramo znači, da se dotaknemo i toga. Gradilište je poseban život. Moj život se je kretao, kad zabode šestar, ovi dečaci to znaju, u Slaviju. Dobro. I opišeš krug od 500 metara poluprečnika. Sve je bilo tu. Rođen sam tu u Protemate, završio 3. gimnaziju, završio 14. gimnaziju kod Kalinića Guvna, upisao tehnički i građanski fakultet, bio u Saobraćajnom institutu 30 godina, posle toga prešao u vladu i sada sam poslanik. Eto, sve u tom krugu. Ali sam najmanje vremena proveo tu, na toj teritoriji. Nego, gde ste najviše? Gradilišta širom sveta su bila moj dom i pod njima sam provodio dan. I o tome ćemo da pričamo. Ali ajde da krenemo od detinjstva. Kako je ono bilo? Lepo, detinjstvo. Tu sam prve čari graditeljstva sam stekao baš u toj ulici Protea Matijela. Oko nas su se tada zidale zgrade, veliki broj zgrada. Ja sam se tu igrao kao dečak i tu sam i zavolao građevinu. Naravno, i moja sestra je bila građevinski inženjer, ona je završena pre mene. I bila je najbolji student za razliku od mene. A kakvi ste vi bili? Pa prosečan. Absolvirao sam za 4 godine, ali sam posle 2-3 godine igrao košarku i malo sam produžio studije. I to je drugi fakultet bio, to što sam produžio studije 3 godine. To je drugi fakultet bio. Sećam se jedne emisije posle 5. oktobra ove demokratske opcije Mlađine, neće Mlađa se ljuti, i onda su novinari stalno zvali mene kao relikt prošlosti, čovjeka koji je završio obnovu zemlje, koja je bila stvarno fascinantna, ali ne zahvaljujući meni, nego zahvaljujući pre svega ljudima koji su to radili.
Dobro i vama. Jedna od tih emisija bila su dvojica demokratskih lidera, obojica inženjeri, divni inženjeri. Jedan je mrtav, neću da ga spominjam, gradonačelnik bivši. Drugi je kolega Šumarac. I oni tu počnu mene da napadaju. Naravno. Sloba, Borka Vučić, krali ste pare. Ja kažem, dečaci, a govorimo o razvoju. Emisija je bila kod Olje Kovačević. Dobro. Ne znam kako se zvala, čuvena njena emisija. Dobro, da, možda ne. Jeste, da, da. Ja kažem, u pauzi, nemoj da više spominjemo o Slobodanu i Borku. Da vidimo šta vi kao demokratska opcija nudite. Jer ako ja krenem, vas da pljujem. I oni preseku, da. I više nije bilo problema. Tako, ali ja sam uvijek imao dobar odnos sa medijima i sa novinarima, tako da... To znam. Tako da... I ne interesuje me ko je koja stranka, interesuje me ko šta zna da radi. Tako je. Ste od uvijek bili takvi? Kao mali, kakvi ste bili? I danas. Izvinjavam se, još jedan detalj. Opet demokratska opcija. Pa ja hoću od detinjstva da čujem vi samo politiku. Marija Rašeta je bila moj inženjer. Aha, dobro. Neću ovdje da se ljute što ih ja spominjam. Dobro. I ona je došla i njen otac je bio jedan od velikih direktora koji je vodio Barsku direkciju za izgradnju pruge Beograd-Bar. Ja za sad to predlažem novom ministru i predsjedniku države da tu direkciju ponovo osnovali za brzu prugu. To je bila sjajna direkcija. I on me zamoli da ona dođe, bila je građevinski inženjer, u CIP. I ona je došla u CIP, bila je građevinski inženjer i u obnovi zemlje je dve godine provjela na najtežem gradilištu na Limu 2, opa, dole na kod Priboja. Posle toga dolaze priznanja i ja nju predložim za orden. I meni jedan od tadašnjih bezbednjaka skreće pažnju. Kaže, nije zgodno, ona je demokratska opcija, njen suprug je obezbeđenje Zorana Đinjića i tako dalje. Ja kažem, nisam vas shvatio. Žena je dve godine provjela sa dvoje male dece na gradilištu na Limu i ona dobije orden. Najviše se radovala ona. To pokazuje vlast Slobodana Miloševića, moram da ga spomenem. O kako ne, pa to naravno. To pokazuje kakvi smo mi socijalisti u duši. Ona je dobila orden i radovala se više neko ikad. I sada, i kad sam bio ministar, ona mi je dosta pomagala. E, kad sam Miloševića, da vas pitam. Se sećate poslednjeg razgovora? Da. I? Evo, pogledajte. Pa to su tužna sećanja na jednog čoveka koji je, po mom mišljenju, ja znam da to par uši i danas je, da to možda ne odgovara našoj, a mada odgovara ovoj politici sada koju... Nije važno, recite ono iz srca što mi... Pa iz srca, teško je, sad ste me presekli, pa mi je malo i to. Ja, za vreme njegovog angažovanja kao predsjednika, ja nisam bio čovek iz prvih redova, nikada. I on je uvijek govorio, pustite mrku, mrka inženjer na gradi, nemoj ga ubacujete u politiku. Ja nikad nisam ulazio u politiku. Jeste vladali i senke, tako možda se kaže. Pa nisam vladao i senke, vladao sam po projektima koje sam radio. Saobraćaj institut je firma koja je tada imala 1500 ljudi i danas je velika to firma, evropska firma. Mi smo i tada sve ove projekte koje sada ova vlada radi i završava, mi smo tada načinjali. Nažalost, uslovi su bili takvi da nije moglo da se radi. Nije bilo para i o tome ćemo nešto govoriti. Naravno, sve. Nije bilo para kao što ima danas. To je kvalitet ove vlasti sada. Ima para, ima političke volje. To je bilo. Ali ovako kad vidite sad da se gradi, vam žao što niste deo sad toga. Vi biste, pa nije mi žao, ne. Da biste vi mnogo više izgradili. Ja sam presrećan. Ali i juče sam u Skupštini o tome govorio, mladom ministru. Vi imate sreću da država danas ima dobru spoljnu politiku na sve četiri strane, dakle ima novca, obezbeđuje pare, da je unutrašnja stabilnost zemlje dobra i imate punu političku podršku, dakle imate pare. E, sada organizujte se i gradite. I gradi se više nego ikad. To je tačno. Ja jedino zameram kada mnogo govore o tome da mi ništa nismo uradili. Da. Generacije su radile, ali, ajde sada pričam malo o tehnici više nego o politici. Uslov za realizaciju ovakvih projekata su dva uslova. Prvo, rekao sam malo pre, stabilnost politička na polju i u zemlji i pare. Pare. Često puta je bilo jedno, nije bilo drugo. I u vlasti naše, 90. godina. Dobro, ste se vi onda borili koliko ste izgradili i sve. Naravno. A sa kakvim uslovima? Ja zato kažem, mladom ministru, sad je šansa, završavajte što više, a sve su ovo projekti koji apsolutno odgovaraju vremenu u kome živimo i koji su neophodni kao podloga, infrastruktura je podloga za dalje razvoj zemlje. Tako, nego da se vratimo i na Milošević. Zadnji razgovor je bio upravo to, vezano za Slobodana, i to moram da kažem i često to govorim i drugoj mi zameraju malo. Ja lično smatram da su ga tu Rusi izdali, ne njega nego i nas. On je očekivao da će, jer je napisao jedno pismo i ajde, nikad o tome nisam govorio. I to je uputio u Moskvu njegovom bratu i on je to dao valjda tamo Rusima, da se tamo leče, jer on je bio bolestan. On nije mogao da se leči u Hagu i to je bila istina. I onda su oni odugovlačili i on je umeđuvremenu umro. I zadnji razgovor je bio na tu temu. Pomozi Bori, ako i Bore, nažalost, njegov brat je umro, pomozi Bori da se to završi ako nešto treba. Naravno, Miri i deci, da je uvijek bila njegova. Uvijek njegova prva misla je bila pomozi Miri i deci i nemoj se svađati tamo nisakim, poštujte te ljudi i tako dalje. I to je bio naš zadnji razgovor i naravno posle 11. marta on je
ubijen u Hagu. Ja to moram da kažem, bez obzira i na vašoj televiziji, koju smatram mojom televizijom. On je ubijen u Hagu. Nije bitno da ne ulazim sad u detalje. Činjenice postoje da je tada Haški tribunal, taj lažni tribunal, donio odluku da se pomogne Slobodanu, da se pošli u Rusiju. Nije on te da beži. Nije on te. Ima nekoliko priča i sada oko njegove. Pa da, bilo je mnogo verzija. Ne, nikada. Šta je on je, nijednog momenta, ja sam ga pitao opet u Hagu u jednom momentu. Pa dobro, predsjedniče, zašto, šta, ima problema, daj da vidimo. Ne, ne, kaže, jel bi ti bežao? Kažem, ne, neću nija. Ma nije razmišljao o tome uopšte. Sad se pojavljaju neki duše briznici. Od svih tih koji sada pričaju o Slobodanu mnogo, jedini koji je mogao stvarno da mu kaže, bio Milan Minić. Aha. Divan čovjek koji je... I, ali nije, Slobodan, uopšte u petim on je bilo da beži. Njegova želja je bila samo da se porodica. I to je najveća zamjerka tom režimu u kome sam kao ministar i ja bio jedno vreme, što nije stvorilo uslove da se vrati porodica, da dođu na grob svog oca i da Mira Marković se vrati u zemlju. To je najveća greška tog režima. To ne sme da se ponovi više nikada. Državnik koji je umro, nevin, mora da bude sahranjen kao što dolikuje svakom državniku i to je ono što je država bila dužna da uradi. Nažalost, to nije uređeno i to je najveći greh te vlasti prema Slobodanu Miloševiću. Ja im ostalo i ne zameram. Dobro, a se sećate prvi put kad ste se upoznali sa njim? Nije, ne sećam se da ste pričali o tome. Kako, nikad nisam pričao o tome. Ne volim da pričam o tim stvarima. Dobro, to nije bila intimna stvar, bila je šira tema. Ne. Ali evo, prvi put vaš susret. Prvi put, evo, baš kod vas u Kuriru. I kad me neki put ovaj mali Čelevi bude sliku negde Damir šteti, negde me sliku šteti, nemoj da pišeš, da šalješ te slike. Jer on me prati redovno od kako sam vezan za estradu. Dobio je Saobraćajni institut CIP Avnevu nagradu. Da, to je bilo najveće priznanje tog vremena, 86. godine. Jeste, 86. godine. Ali dobro, ja sam to shvatio kao svoju nagradu i mi smo to slavili svi. Zašto? Jer su inženjeri skromni ljudi. Ja sam jedan od retkih koji nije baš toliko skroman. Jer je taj Saobraćajni institut izgradio, između ostalog, da ne pričam šta smo sve radili po svetu, barsku prugu. Barska pruga je i danas remek delo svetskog građevinarstva. I danas. Yes. Ovakva kakva jesi, jer nismo održavali godinama, to je istina. I ja kažem, drugari, idemo na ordenje, jer je to važno za firmaciju preduzeća. Yes. I mi dobijamo u tovnemu nagradu. Ja čak budem kandidat za ministra u toj vladi, gospodina Branka Mikulića, i to ću reći, koji je tada već govorio o koridoru. Deset kao revoluciji. Već tada. Da, da. To su znači, projekti, vizionar čovek. Tako je, to su projekti tog vremena i pred i za vreme Tita. To su projekti geopolitičke strategije naše zemlje. Tako je. To je suština. I ja sam išao po novinama, menju ustav, delima, te kafe, čeku radnike sa kafama, pa ih kažnjavao. Oni se žalili tim pravobraniocima, ali ja sam uvijek bio tu miljenik tih pravobranioca. A kako vi njih dočekate tako s kafom? Pa, pazite, ako imate 1500 radnika, od toga 200 mladih dođu u jednom momentu. Ja sam primao tada u to vreme 200 mladih inženjera za godinu dana. U vreme kad nije bilo posla. Kao što ima danas. Tako je, evo, tako danas je. Se žale, juče se ministar mladi žali da, i verujemo da nema inženjera, jer se mnogo radi. Tada smo malo radili. I ja šta da radim? Čekajte, da čovjek zakasni na posao, vi lepo kafu skuvate. U Želazići onaj lift paternoster koji šeta. Ja ne mogu da pobjegnu na druga vrata. Ja vidim kašljenje, veliko kašljenje, ujutru stanem, u pola sedam se radilo pred vrata i kažem, deco, popijte kafu, on popije kafu, ode. Kažem, 100 bodova manje, manje love. I dobro, to je, i oni naravno me tuže, ali dobro. Bili ste strogi baš. Pa da. I ja tada budem i kandidat za ministra prvi put. Da. Naravno, zahvalio sam gospodinu Mikuću. Hoću da kažem, tada je bila ideja da taj koridor krene. To hoću da kažem koliko je taj pravac interesantan za Evropu. To je suština. Taj pravac je koridor 10, železnički i drumski, i koridor 7, vodni, Dunav, su dva najinteresantnije koridora za Evropu u ovom delu sveta. Šta to znači? To znači da pare za te koridore, kredite, naravno, obezbeđuju dve evropske banke, jedna svetska banka. Tu su najpovoljniji uslovi. I zato smo trebali da ih uradimo ranije. Već ta generacija to htela da uradi, nažalost. Došla 91. i kraj. Da, rat se. Da srati priču i tu sam sam uvo. Ali sad, eto, kako je bilo susret sa Miloševićem? Bio neki prijem u Skupštini grada. A ja sam dao jednu izjavu, ovakav kakav sam. Pitaju me novinari, pa zašto vi kad ste, evo tako, uspešni, zašto vi niste bili ušli u politiku? I ja onako, pa iz moje generacije mi smo se bavili, ja sam se bavio sportom, neki su se bavili glumom, ja sam igrao košarku u Radničkom, ovi su išli u Dadov, tamo glumci bili glumili, Srba Milin, Mole Baljak i tako dalje, Ceca Bojković i ta generacija divnih ljudi, a u politiku su išli mediokriteti iz naše generacije. Ja tu nemam baš obzira prema tim retom reči. Što na neko vreme, što na drum? I u Skupštini grada prijem je bio
i Slobodan, upoznio mene sa Slobodanom, on je bio predsjednik gradske partije. A on je moja generacija praktično, on je 41. Ja sam 42. S tim što sam išao sa mlađom. Ja sam išao sa generacijom koja je starija od mene godinu dana. Ja sam bio bilmez velik. Napredni. I kaže, na kog si mislio, direktore, kad si rekao to? Ja sam išao na neke kulove, rekao, koji su bili nekad. Suvatim za jezik. To je bilo naše prvo poznanstvo. I? Da, da. I nikad više. On je uvek me branio. Kaže, ostavite čoveka, nek radi. Nemojte ga upetljavati politiku. On je tu procenio da ste vi... Procenio i, hvala Bogu, samo 1992. godine u vladi gospodina Panića, on pošto je sad već ušao u strukturu tih naših građevinskih projekata, Minić je bio direktor Železnice, moram da kažem, sjajan čovjek. E, on kaže, pa dajte, kaže, da vidimo, nek Mrka bude ministar saobraćaja u vladi Savezne Republike Jugoslavije. Jugoslavije, da, sada je. Moj, on je mrtav. Ja, Bog. Sam čovjek improvizacije, zadataka. Daj mi zadatak da gradite. Da radite, vi hoćete da gradite. Već protokol. Kad su već počeli štrajkovi u Saveznoj Republici Jugoslavije, to je gde Panić bio predsjednik vlade. I ajde, odem ja ponesem te knjige. Iste ove knjige. Što sad Vučić realizuje. Iste te knjige, iste te projekte. Brzu prugu, autoput. Tamo u vladi 50 ljudi šeta levo, desno. Neki moji prijatelji. Seća se profesora Ljubiša Rakića. To je divan čovjek, od njega je moj otac umro. Sjajan lekar. Svi oni. Engleski se govori u kabinetu. Engleski, da. Stvarno. Ja kažem, Ljubiša Rakić, ovo nije za mene. Aca Mitrić je jedan divan, isto inženjer, moj prijatelj, i tu je bio, trebao da bude potpisnik. Kaže, Mrko, Panić ti je takav. Dođe on do mene, pozdravi se sa mnom, kaže, vi da, mi da smenimo Miloševića. Rekao, predsjednik, ja sam došao, ako možda napravimo nešto, a da smenimo, nemojte da ja smenim nikoga. I ja napišem odmah ostavku. Još dok nisam bio ni postavljen. I odem na gradilište. Sutra me zove sekretarica i kaže, pa direktore, vas su pročitali tamo u skupštini, idite pa zakunite se da ćete... Da ćete da obavljate dužnost. Ja dođem u skupštinu, nađem njega i kažem, pa predsjedniče, iz porodičnih razloga napisao, ne, kaže, ti mora da radiš to. Mi ćemo to da radimo. I ja ne odem. Sjeća se da me Raja Kontić živi, je divan čovjek, zamenjivo jedno vreme i kaže, Mrko, dođi da budeš ministar. Dva meseca sam bio ministar, nisam te odinao. Kuku! Nije to bio posao za mene. Jednostavno, ministar mora da bude, i to se slažem, to nikad nisam ispunjavao, protokolaran. Mora da se ponaša protokolarno. A vi ste van protokola? Pa nije van protokola. Ja sam za ono što znam, za gradilišta sam u protokolu. A za ove ostale stvari su za mene sporne. Posjećam se, ima jedna divna žena koja je ostala posle mene, a posle u zadnjoj godini mog mandata, Mara Arvenko se zove, neće se, mađi se sada, se ljuti ona. Ona je bila šef protokola Borisa Tadića i šef protokola Marovića, dva puta kod dva predsjednika. I onda kad je 2012. Boris Tadić otišao sa vlasti, ona je ostala bez posla. I ja sam ostao u ministarstvu bez šefa kabineta. Mada je ona govorila, ma ne treba vama šef kabineta, vi inače nikog ne slušate. I ona dođe, žena. Ona je svaki dan plakala i ja sam ovako dolazio na posao, a tog dana, recimo, imaš nekog ambasadora, što nikad nisam prihvatio. Uvijek sam govorio, ambasadori u ministarstvu inostranih poslova. Pa nek mi ministar inostranih poslova kaže šta da primim i kog da primim. A ne da se svi bavimo inostranih poslova. Da, da, jasno. I ona je plakala svaki dan i ja sam ovakav dolazio stalno. Od kako je Slobodan sahranjen, ja idem po gradilištima sam. I ona je čujete tu... sa Marijom? Jel znate nešto o njoj? A zašto? Ne. Marija, pa ona je sama napravila jedan otklon prema svima nama. Čak je bilo i neprijatnih scena tu. Kakvih? Pa dobro, nije sad, ne želimo o tome. Mislim da ste vi pisali o tome, ne želimo o tome da govorim. Pa dobro, evo recite oni da ljudi su deca, znaju. Nek žive svoje živote dalje i meni je samo ostalo žal, mada im je ova vlast pružila tu šansu da dođu i na sahranu oca i majke. I tu sam ja shvatio da ipak ne treba se baviti sada tim životima dalje, njihovim oni. Ali sam uvijek za to da se pomogne toj deci. To su deca predsjednika Jugoslavije bili i Srbije i ona zaslužuje veću pažnju. Neću komentarišem to. Da. Oni žive svoje živote i ja im želim sve najljepše. Ako ikad nešto bude trebalo, mi socijalisti smo tu da im pomognemo. Ali tada kad im je trebala pomoć, nismo im pomogli. To je istina. A tako bilo? Tako je bilo. Da. Država im nije pomogla i to je veliki greh tadašnje vlasti. U kojoj sam, ponavljam, ja bio deo, ja sam bio ministar saobraćaj infrastrukturu u vladi gospodina Mirka Cvetkovića, sjajnog čovjeka. Jeste. Za poslanika u Skupštini Srbije izabrani sa 2007. godine. Ne, 2000. godine. 2000. I tu me Slobodan spasu. Aha. A u ja tom... Ja sam tada bio nosioc liste. Aha. Posle obnove zemlje. Slobodan je bio u jednoj grešci tada. Ne mislim grešci, neću sada nikad je mrtav, tema posle. Ali on je smatrao da je obnova zemlje, a pre svega odbrana zemlje, fascinantna. On nije morao da raspiše izbore. To znate? Da. On je smatrao su velike pobjede i stvarno su bile dve fascinantne pobjede, uslovno govoreći, naravno. Ova gospođa koja je bila pre mene, koja je govorila, na tu se s tim ne bi složila. Ali, izvinite, to su, ja i dalje ne mogu da prevaziđem
NATO je, izvinite, i dan, da, ovih godina... Da, onda se nervirate. Oprošta, ja tu nema. Izvinite. Pa da. Ali ja sam 3-6 meseci skido leševe, da govorimo o tome, sa zgrada i sa objekata koji su rušeni. A nismo znali čime su bombe gađane. I setite se, nikad novinari nisu pratili mene u to vreme. Mada je pokojni Zoran Đinđić to promovisao kao mrka pravi mostove od stiropora. I on me znao i poštovao me čovjek. To mora da kažem. E, nije tačno. Nismo pustili novinari, nismo znali čime su gađani mostovi. Pa da ne uvlačimo i vas u probleme. E, ali kad sam to doživao, posle toga oproštaja za to nema. Da. U 21. veku jedna suverena zemlja, mala zemlja, koja se bori za svoj integritet, da bude gađana bombama, to oprošta nema nikada. Naravno, dok sam živ, ja to neću. Neka, vi mlađi se mirite, ali neću se miriti. Ali samo da vas pitam, dakle, kada ste obavili funkciju potpredsednika... Nemoj vi da mi govoriš, prvo. A, ja se izvinjam. Ako je emisija spontana... Neću tamo postati. A ko je vlasnik? Je li ima neko piće ovde? Šta je ovo? Ima, ima. Evo, tu odmah iza vas. Dok je moj drug rodić bio vlasnik, bio je. A je, tu je bife. A, nisam znao da ste bife doneli ovde. Ima duplo. Živjeli, dečaci. Dupli čaj. Bravo, živjeli. Opustite se malo i njima dajte po čaje. Ja plaćam. A pozdravite i devojke. Nisam donao poklon, ne sam došao iz Skupštine. Ne, mi treba vama da čestitamo. Vama je danas rođendan. Ali ja sam to htjela da ostavim ovako kao iznenađenje. Sram te bilo da ove godine ti mene. Ja mislim da sam mnogo mlađi. Evo, danas vam je rođendan. Hvala, najlepše. Je li tako? Pa sad si me zapadnije. Jel smijem da vam čestitam? Kako da ne? Ajde da vam Duplo, čestitam. Da me poljubiš dva puta, molim te. Sve da vam izvučem uši. Jače, jače. To je erotsko vlačenje uši, erotsko izvlačenje uši. Nemam koronu, mirno spavi. Hvala, ljubav. Izvolite. A sad sam se uzbudio i ne mogu više da govorim. Molim vas. Shvatite me, snimajte me iz ovog bekenda. Srećan vam rođendan, da hvala, proživite najlepše. Još. Vi ste prvi. Ja sam prvo ti si prva koja mi česte rođendan. Eto. Žalit ću se sada. Ne, ja moram, znači moram da vam čestitam ovako živjeli i da nazdravim sa vama, da ste živi još 100 godina. Ne, koliko? Pa koliko treba. Koliko mogu, treba? Koliko ovako mogu da izgledam i da šetam okolo malo i da... Malo da zavodite? Da, ne. Znači, ti si me proglasila najvećim ljubavnikom, nemoj molim te. Kako to? Prvi tvoji tekstovi su doprinili tome da budem najveći ljubavnik u tim godinama. Pa, zar sam nešto slagala? Ja sam bio, i dalje sam, od političara, mada sad imam neke koji mi konkurišu. E, kako? Pa ima nekih iz moje stranke koji se bore za... Stvarno? Koji hoće da budu... Ja sam srećan. Da vam preotmu mesto. Pa ja sam ti rekao, komunisti, mi komunisti smo imali razumevanje za takve greške. A uvek su ti? Ali retko, pazi, tu smo bili rigorozni. Je li tako? Sad su ovi ljudi bez poročenja osvoje. Kristalno čisti mora da budu svi. Je li tako? Pa ja, koliko ja vidim. Samo vi nazdravite. Živjeli, deco. Da ste mi živi, evo, zdravi. Evo, to je moje sećanje na mog predsednika divnog. Slobodan je bio sjajan čovjek, divan drug, prijatelj, fantastičan. Bio je u tom delu malo naivan u odnosu na, recimo, Ruse. Mislim da sadašnja generacija vodi dobro spoljnu politiku i na sever, i na istok, i na zapad, i na jug. U krajnjoj liniji ta politika je stvorila uslove da možemo i ovoliko da gradimo. Naravno, koliko budemo izdržali, ja... Ovo što ova vlast sada radi, poštujem apsolutno. Što se tiče politike, spoljne i unutrašnje politike, i što se tiče infrastrukture, tu su desetka. Nego, vi ste bili potpredsednik Skupštine. Kakav je Dačić sad kao predsednik? Fantastično. Jel da? Moram da kažem da je Dačić, neću da vređam sada Maju Gojković i pre nje je bila Stefanović i Slavica, ali Dačić je ozbiljio malo uopšte rad parlamenta. To je kakav je Dačić? Najiskusniji, pa on je najiskusniji političar danas. Ja mu to često kažem kad razgovaramo na samo. Nemoj više da poliraš. I si više mlad, naravno, briši iznoj sa čela. Briši iznoj sa čela, bre. Da vidiš. Ne. Imaš, on je, pa, on je u politici je... duplo duže od mene. Pa ja sam u politiku suštinu skušao, hajde, 2008. godine kao ministar. Nikad nisam bio rukovodstvo. I on me uvuku. A posle 5. oktobra Slobodana, to sve ti kažem, je spaso za poslanika. Jer ja sam bio nosioc lista tada. Ali gradilište je za mene ostalo i mislio sam, ajde, Slobodan će pobedi. I kad se desio 5. oktobra, on mene pozove i kaže, budi poslanik, barem da ne mogu te hapse odmah, ti će posle se snađeš. On je, jer to je tako bilo vreme. Pa majke mi, pa tako. Ja se i danas toga sećam. I sad kažem, ne idem dok sam živ i skupšen da me ne hapsite. Možda ponovo, sine, ali moraš kad si, šta ja zameram malo mladim političarima. Šta? Pa budite svesni da u životu pravite greške. A kakve? Ja, ne, nije bitno kakve. Aha. Govorim o poslu, aha, ne govorim o politici. Zato ja bežim od politike. U politici su greške teže. U poslu budite svesni šta ste grešili. Ja danas imam dve hipoteke. I danas. Stvarno? Profesionalne, koje znam da mogu da me sačekaju sutra. Ja sam spreman to da branim. I nemoj da kažete, mi smo bezgrešni. Nismo bezgrešni. Koji je vaš najveći greh?
Pa nije najveći greh, nego vreme u kome, recimo, Dafina banka, Dafina. I smo tada radili Vuko spomenik parama Dafine. I mene je Mira Marković privala u dugi svaki dan. Uzimam pare od građana i gradimo. I to smo uradili. I vratili pare. Ali tu, da li je bilo muvanja, to niko ne zna. Ili obnova zemlje. Obnova zemlje je prekinuta naglo. I zahvaljujući korektnom odnosu i pokojnog Zorana Đinđića, i male Marije Rašete, i Čovića, to moram spomenem, koji je tada bio potpredsednik vlade, mi smo to vreme prevazišli. Danas kao ministar apsolutno sam kristalno čist. Ne mogu ni jednu zamerku da mi nađu. Ali što ću da kažem? Znači, morate znati gde ste grešili i da budete spremni da se branite. Danas kad ti kažeš nešto, Mrka kritikuje. Pa čekaj, pa mogu da kažem sa 60 godina staža, mogu da kažem onome ko nikad nije prešao ulicu, kad bre ženo, odnosno nije bitnog žena, pa nije to tako, nemoj da tu praviš prijavu kad nemaš pojma da li u putu ima glina ili nema glina u putu. Bili ona kod tebe ovdje, tako? Gledao se, pa naravno. Ali žena ima rezultate i dobro. Ja, mini kao ministar, ja to poštujem. Ali evo, Dačić tu je. Briši čelo Dačiću, naravno, bre. Znoj se malo. Evo, tu ste vi. Evo, ovo su vaše najljepše fotografije koje Damir napravio. Evo, vidite. Bravo. Evo, ovo dobro. Vidite ovdje kako isti. To sad, sa terena, sa gradilišta. Aha, evo ovako, u kožnoj jakni. Pravo zgradilište. Samo menjam jakne. Evo ga i... Moj drug Palma, naravno. Palma. Jao, šta ćemo sad s Palmom? Ništa, Palma je korektno uradio, podno je tu prijavu. Aha, jeste vi bili nekad na tim bunga-bunga žurkama? Ja sam kod Palme bio često puta, ali bunga-bunga nikad nisam bio. Kakve su to žurke? Sticep, ne znam. Kako? Ali Palma je podno, i upravo je to je ljudski, podno je prijavu. Naravno, to je sad politička igranka, sigurno sam ja. Šta se ovo dešava? Pa dobro, to je politička igranka. Pa skoro sam bio i sa jednim drugim mladim. Ajde, sad neću da govorim. Ajde, reću vaš. Recite što? Šešelj, Šapić, ja smo bili na jednoj televiziji. Dobro. I naravno, Voja Šešelj, kakav je, odmah napadne ovog dečka, neću sad da govorim šta mu rekao, u emisiji. Stane, pauza, ja kažem, bre, nemoj da Voja to radiš. A njemu kažem, sine, ti si mlad političar. Ako ti očekuješ da u Srbiji teku med i mleko na političkoj sceni, ti si onda naivan. Moraš da budeš spreman, evo, dva penzionera su ovde. Da te rokamo i ti nas da rokaš. Aha, znači tako to ide. Da, pa tako, pa nema govora. A ovako se kamere se svi vole, tako? Nikad, nikad, tek 2008. kad sam postao ministar, ne prihvatam da sam političar, hoću da menjaš onu kasetu tamo. Ja sam građevinski inženjer Milutin Mrkonjić, tačka. Ne moraš da kažeš kakav sam. Loš, dobar, nije bitno, ali inženjer. Političar, ali kad si ušao na političku funkciju, ne možda ne bude. I počasni predsjednik Socijalističke partije. Socijalističke partije Srbije, tako je. Ali kad si tu ušao, ti moraš. Nema, pa to vam je što vam je. I tu nema komentara. Dakle, Palma je odradio to što je trebao. Ja mu savjetujem da sad stane malo, neko državni organi rade svoj posao. Kad se završi, to da se objavi, tačka. Da vidimo sad šta još ima od ovih vaših kolega iz politike. Evo, tu i Tonči. Opet se vraćam. Novi sad Tonči, moj kolega inženjer. Sjajan inženjer, dobar momak. Jel dobar? Odličan momak. Malo jezik mu brzo radi, mora malo da ga, da ga stopira i mora da nauči padež. Ja sam mu rekao, ministar ćeš biti tek kad naučiš padež. Ne znam padež. Ma šalim se, dobro govorim. On ima strašnu želju. Imao je strašnu želju da bude ministar. Evo kažem, Novice, dobar si inženjer, imaš dobru firmu. Ali moraš padeže da znaš ipak u Srbiji. Pa da je dobro, na jugu sjajemo. Pa on je, a Sudulica je danas jedna od naših najboljih opština. Mislim, socijalistička sigurno, najviše građana ima tamo koji glasio za borac, odličan dečko, borac, izvanredan. I kad ste vi tako izvanredni, imam jedno iznenađenje za vas. Da vidim, da vidite kako i šta građani Srbije misle o vama. O meni? Da. Mora da me kriju. Će... čekaj, pre toga. Šta? Samo da još jedan detalj ti kažem. Recite. Emisije kod Olje Bečković davno. Dobro. Velje i ja u emisiji. I sad Velje bio ministar tada, ja mislim. Aha. To je bilo negde iza 5. oktobra odmah. I opet je bilo, mi smo bili na onoj listi Oljinoj i javlja se jedan klinac, kaže, dobro ste to poslagali i Velje i ja nismo krivi ni za šta. Mi nismo krali, nismo... A zašto uvek kaže, kažem... doveli ste dvojicu najvećih lopova, pa šta narod mislio? Kaže, Velju i Mrko, oni najveći, čim vide da su velike love tu, oni misle, to građani tada. Kaže, Velju, bre, beži, beži moj studija. Velje je bio ministar tada. Pa jeste, zašto građani uglavnom imaju to mišljenje o političarima? I to sam juče savjetovao mladog ministra, rekao sam mu, nemojte ići sa ciframa u javnost. Tek kad priprema završena bude za jedan veliki projekat. Kad se znaju glavni projekti koji definišu cenu, kada 5% ili minus 5% znate cenu, onda neka stručnjaci pričaju o tome. Nemojte vi da govorite o cenama. I oni ih uvate i onda ispade. Nije, verujte mi. Ja se sećam Azerbejdžana.
Azerbejdžan je došao u našem, u mom mandatu. Dobro. Ja sam pravio cenu za taj posao. Priče su bile od opozicije, uzeo Tadić 100 miliona. Čovjek nije ni video. Ali vi ste učestvovali u projektima u Alžiru, u Veneciji, u Venecueli, u Kuvajtu, Iraku, u Gabonu. Šta ste radili sve tamo? Sve projekte infrastrukture. Kakvi su to projekti? Infrastruktura. Najveće objekte te vrste u Africi smo radili. Jel da? Od Libije do Gabona. Najveća pruga u Libiji, 1500 km kod Gaddafija, naravno smo mi radili, započeli i završavali. Aha. To su bili veliki projekti. Pa naši projektanti i naši graditelji su bili svetski graditelji. Pa to ja govorim stalno u generaciji. Ali malo ko je to znao da ste vi učestvovali baš u tim velikim projektima? Pa dobro, nismo se hvalili. Pa. Saobraćajni institut je velika firma. Šta sad ja da se hvalim? Ja sam kao direktor, direktor sam postao u 36. godini. Jest. Kad su sve one stepenice koje sam imao kao projektant, nisam teo da doktoriram. Čak su, moram tu da se hvalim zbog mene, malo i promenili. Kao direktor instituta nisam mogao da budem inženjer, nego sam morao da budem doktor. Ja sam rekao hvala, dajem ostavku, bit ću inženjer. I on, naravno, onda su tadašnje vlasti me razumele, pa su me pustili da budem i kao inženjer direktor. Radili smo širom sveta. I zato mene sad savjetuje moje mlade. Sada je obnova zemlje fenomenalna. Isto koji posle rata, posle drugog svjetskog rata, to što je Tito gradio. Pa su naša preduzeća u svojoj zemlji naučila da gradi i da rade. Naši inženjeri su bili svetski inženjeri tada. I onda je Tito tom politikom nesastavanja odveo našu privredu u svet. I naši građevinari, najveći, to je juče ovaj mali ministar rekao i to mu svaka čast, naučio je to, najveći doprinos bruto dohodku naše zemlje su davali tada građevinari. Ponovo idemo tim putem. Ovo obnova zemlje, ali to znači da sada naši inženjeri više rade nego što rade stranci i naši radnici i da onda izvijemo u svet. E, bravo, Marko, sve ste rekli i mnogo vam hvala na tome. A ne, sada... ja ću profesionalno da obeležem vašu emisiju, vi ste ozbiljne novine. Tako je. Ali evo sada, posle ćemo mi onaj revijalni deo. Estrade ozbiljna, molim vas. A evo sada anketa da vidite šta građani misle. Hajde, vidim koliko me pljuju. E, sad ćete da vidite, da vidim kako ćete ovo da izdržite. Gost nam je Milutin Mrkonjić. Znate ko je? Jok. Ne znate? Ne. A ne moguće. Ma moguće. Znam njegovu pevačicu. E? Ja mislim da je izuzetan stručnjak, ali žao mi je što se bavio politikom. Čini mi se da je zelo to politici. Prvo, on nije političar. A nije dobro? On je stručnjak, inženjer i zaslužan za mnogo što šta. Istina? Pitali ste me. Pošto ga ja znam 50 godina. O, stvarno? Pa dobro, stvarno, ispalo je. Eto, na pravog smo sagovornika jeste. Svim ga se sećamo kad je došao u CIP. Jeste, on je bio prvi direktor. Jeste, nije prvi, jeste. Ali je kad je prvi osnovan. Mlađi, jeste. Tako je. I koliko je doprinio i koliko je uradio. Stručnjak svoje vrste. I da je mlađi jedno 30 godina da može opet da radi. Je li tako? A ovo što voli žene, pevačice i to? Ko ne voli? Pre svega ministri moraju da budu dokazani, a ne ministar koji dolazi po partijskoj liniji. On je se dokazao kao stručnjak u tom poslu i zato je bio im dobar ministar. I tako da jednostavno, drago mi je da je u emisiji. Čovjek je lepo sve objasnio. A rasplakala si me, živi. Pa Ajdočić me voli, zato je priča bre. Rekao sam ti Velji meni šta je krivina se rekao. Kaže, tu su lopovi najveći. Čoveka sam prvi put videla na ulici. Ozbiljno? Da. Ne znaš Ajdočića? Nisam ošte znala ko je on. Ona baba je bila u pravu. Pevačica. Pevačica. Pevačica vas proslavila. I to je lepo u životu. To je lepo u životu. Tako. Ali dobro, hvala najlepše. Obradovali ste me za rođendan, mora da kažem da nisam očekivao. Idemo mi sad na kratku pauzu, dobro. Da se mi tu okrepimo, pa se vraćamo u studio. Bravo. Sa gospodinom Mrkonjićem nikada nije dosadno. Mi smo toliko u pauzi ispričali svašta nešto. A znate šta sam htjela da vas pitam? Htjela bi sam da se vratim zapravo na vaše vojničke dane. Mnogo. Kuku. Mnogo. Daleko, jel? Pa ne, ali tema je interesantna i danas. Ja moram da kažem da nije bilo... Izvini. Jo, šta sad? Pa šta je ovo? Neka pornografija, šta je ovo? Pa niste mi rekli, ja sam rekao nemoj u emisiji. Pa šta je ovo, poljubci? Sram te bilo. Nego, vratit ćemo se mi na Anu. Ne, nemoj, pa šta je bilo? Ne, ne, hoću da mi kažete u vojsci. Kome ste pisali? A pričaš o vojsci, ali kako? Koje su to scene? Koje su ovo scene? Šta je ovo? Šta je ovo? Vojska, ajde, vojska. Pa znate šta, sa ovakvom lepoticom ja ne bih mislila o vojsku. Da se vratim nazad na moju porodicu. Moj otac je bio ortodoksni komunista, stvarno. Aha, i ta generacija naša, pa, dobro, vi ste mladi, vaši roditelji i oni su mladi. I
Njemu je tuga bila da ni sestra, ni ja nismo... Mi smo bili gradska deca u to vreme, to je mnogo značilo. Aha. Bili smo siromašni, ali dajde, deca radnika. Međutim, bili smo Beograđani, tu smo živjeli. Mara smo mogli da se školimo normalno i tako dalje. Nijedno od nas nije imalo afinitete prema politici. Aha. Ni sestra, ni ja nismo ulazili u partiju. I kad sam je otišao u vojsku, nisam išao na partije. Ja sam studirao, igrao košarku, putao po svetu malo te dve, tri zadnje godine. Naučio jednu drugu stranu života koja mi mnogo značila. Naravno. Da vidiš svet i da vidiš tada osjećaš neka druga zadovoljstva. Ali u vojsci imao sam taj unutrašnji, što kaže moj drug Bane Ružić, mladi drug, ti imaš socijalnu inteligenciju, kao Bane to voli. On voli te fraze. On kad počne priča, onda da, on to lepo objasni. I ja sam razumeo da godinu dana, mi smo tad služili godinu, 11 meseci, treba da prođem. Ja sam dobio školu rezervnih oficira, ona je tada bila u Karlovcu, ali nije mi se išlo da učim ponovo. Ja kažem, onome na Vračaru smo stanovali u vojci. Daj mi, ja sam stalno nosio značke sa putovanja sportske, daj mi negde trupu, negde na drugom mestu. I ja dobijem Pirot. U trupi sam bio. Pešadijska trupa, ali jedini inženjer. Troje, četvro deci sa srednjom školom i 1500 vojnika, to nije tajna, koji su došli prvi put tada vozom. Aha. I, ali to je bilo posebno. Što ću da kažem, sada vidim da se ponovno razgovara u vojci. Prvi put sam ja u životu namestio krevet u vojsci. Prvi put. Prvi put je neka disciplina bila, bez obzira, otac, majka, imao si sportista pa si mogao, imao si snage. Ali prvi put si to naučio u vojsci. Prvi put sam dobio objekat, jer je bio jedan divan kapetan koji je procenio da je bolje kao inženjer da nešto radim. Sveće su u Dimitrovgradu, dajde, to je vojna tajna tada bila, jedan mali tunelčić, da to radim nego da vučem puške i ostalo. Znači, prvi put. Ja sam ušao u život u vojsci. I oni su me predložili... Šta ste još naučili u vojsci? Život. Tad si ušao u život, samostalan život, prvi put. Ja sam bio ipak gradsko dete, bez obzira. I prvi put si osjetio odgovornost da onim mladim ljudima, vojnicima, jer oni nisu znali ni da čitaju, ni da pišu, pokažeš kako se to radi. A koliko pisama ste dobijeli u vojsci? Puno, otkud ti to znaš. Pa pre toga sam bio jednu godinu, dve dana u školi, u babičkoj školi, moj kum me zaposlio u babičku školu kao profesor matematike. Ja sam deci puštao muziku. Sada učim babice matematici. Oni su to znali bez mene. To je bilo, pola godine sam bio tamo, pre vojske. Aha. Pre što sam otišao u vojsku. Tako da vojska daje jednu osnovnu osnovu. Ali niste mi rekli za pisma, hoću to da mi kažete. Pa bilo je, stotinu pisama je bilo. Pa devojke su bile malo stari, malo mlađe od mene. Pa tu je bilo i babice koje su bile starije malo. Pa to. Ali nikad. Osjećanje odgovornosti prema toj deci davalo jednu rampu za neke druge osjećaje o kojima ti sada govoriš. E, sad. E, i to je istina što sad kažem. Evo, u Kuriru prvi put govorim istinu na tu temu. I to je vojska. I danas glasam za to. I meni su mladi pokazali. Sećam se, kao direktor, kao ministar sam bio gost B92. Aha. Veran Matić je bio tad urednik. Dobro, nije važno. Ne, dobro da kažem, pa moram da kažem. Neću da... I on meni kaže, posle emisije, ja sam tu malo, naravno malo se svađao, B92 je to bilo. Da, dobro. I on meni kaže, ministar, imam jedan predlog. Zašto vi ne krenete sa tim radnim akcijama ponovo oko koridora? Aha. Ja kažem, sjajna ideja. Ja sam napravio mali projekat da se u pet gradova duž koridora 10 postave gradilišta, moderna gradilišta, barake, sa modernim sadržajima. Jer mladi žele da se uključe u život na taj način. Bravo. A u Kraljevu se desio zemljotres. Kada je čitav niz mladih ljudi dolazio kod mene u ministarstvo da se angažuju da rade. Znači, mladi žele jedan takav angažman. I zato je vojska dobro. 2, 3, 5, 6... A bili ste najbolji vojnik? To je tačno. Otkud to znate? Pa, ispitala sam. I dobio sam godinu dana odsustvo. Pre vremena su me pustili iz vojske. To je bio jedan težak trenutak. I pukovnik tada, neki divan čovjek, Čeda Glišić, posle bio general, i kaže, idi kući sa uniformom, evo ti kola, nek te voze za Beograd. Stvarno. Eto. E, rasplakaću se, nema više da mi pričaš. Znači, što hoću da kažem za ove mlade? Oni traže. Da. Samo mora društvo da im ponudi. A baš vam nedostaje taj period? Pa nedostaje, ali sam svestan period u kome sad živim. Pa što da radim? Zašto? Nema povratka, zašto? Nema. Evo, Mrko, prvi put ispričajte. Ja sam imao ovo što znam da vas interesuje novinare. Nekde sam o tome i govorio. Aha. Moj kontakt sa estradom je bio uvek i dinamičan, i detaljan, i veliki. Jest. Zašto? Pa gradilišta traže muziku. Gradilišta. Jest.
Sećam se Sejada Fejtića, jednog sjajnog čoveka, sad Bobana Markovića, tih trubača, oni su uglavnom mojleže tih naših gradilišta, tih 99. i 2000. godine. To je najupečatljivije bilo kada niste mogli da im date platu, pa onda oni dođu pa razgalimo ljude. Malo prasence, jagnjenci, malo muzike. Sve. I sve sam Zvezdu upoznao, i Brenu, i Gore Zorica Brunski je bila moja drugarica i tada, i Stežana Đurić i tako dalje. Zadnja je bila Ana. Sretnemo se na after partiju Šabana Šaulića, koji nije hteo da pravi koncerte. Aha. I mene njegova supruga Goca ubedi da ga ubedimo da pravi koncert 2011. godine u novembru. Uh-huh. Ja ga budim i kažem, imaš bre, 1000 pesama, napravi koncert. I mi napravim koncert u Sava Centru, sjajan koncert, posle toga after party. I na after party dolazi Bekutan. Ja pitam Šabana, ko je ova žena, znam je od negde, ali ja nisam upoznao, kaže, to je Bekuta. Pum, kaže, ta peva Zlatiborske zore, to je graditeljska pesma bila moja. Uvek. Nek dođe da otpeva dve pesme. I dođe, ona otpeva dve pesme. Ja, ne znam, ovamo, namo, neću da pišem sve detalje. Kaže, slonite ruku sa mog kuka, vi ste oženjen muškarac. Ja kažem, onda mi vratite pare koje sam vam dao. Opa. I tako smo se upoznali. Sad se ona ljuti što ovo pričam, ali da ti to ispričam. Eto, tako smo se upoznali. Ja, a koliko vam je trebalo vremena da je osvojite? Pa sad neću da se hvalim. Da na ovi dečaci poziv... Dugo, dugo, ona je bila teška. Stvarno? Ona je teška, ona je ozbiljna žena. Ozbiljan umetnik, sjajna žena. Jeste, tu i njene drugarice kažu, najbolji glas Srbije. Ja to poštujem, vredna, radna. Ana Bekuta je to. Jel' tako? E, ovako, kada ste već... Kod... Da ne idemo dalje. Ne, ne, sad moram da vam pri... Idemo dalje. Znači, idemo dalje i sad... Ne, ne idemo više u ljubav. I imamo jedan super video za vas da pogledate i da ga prokomentarite. Ajde, pušti sve onda. E, sad ćete da vidite. Nismo golišavi, nismo. Pa nešto tako izgleda. Nemoj, borite, još jedna ferba posle ovoga. Evo, molim kolege iz režije da puste video. Evo, ide. Evo, dragi moji, krenuli smo ovog jutra na glasanje, na naše glasačko mesto, ovde na Vračaru, Milutin i ja. Puno vas pozdravljamo i želimo vam lep dan. Oh, naučili ste i da se pućite. Pazi, muka je bila. I to moram da ti ispričam. Ajde, ispričam. Tad u to vreme ona je obožavala... Aha. Aj sad... Ajde, slobodno. Onda će se ljuti radikale. Au. Da, ima jednu sliku sa Zoranom Bašanovićem i sa Aleksandrom Vučićem, jednu lepu sliku. Međutim, posle toga, idemo na to glasanje, kažem, nema govora, glasa za socijaliste, za Dačića. E, to je bilo tada. A to je bilo tada? To je bilo tada. I glasala je sa Dačićem uz velike napore. Kaže, dobro, glasat ćemo za Dačića. Jel vam se ova fotografija više dopada? Lepa. Ona je lepa žena. Mene skinite s ovim ružnim pegama, bre. Ona je lepa žena, to sigurno. Je li tako? Pa čekaj, ti si cijelu emisiju posvetila sada... Ne, ja sam posvetila vam. Ljubavi, ovo je samo jedan... Pa moramo malo i o ljubavi da pričamo. Pa što nisi zvala da pela? Jesmo pričali o vašim uspesima, dostignućima, o SPS-u. Malo je, malo je SPS-u. O Miloševiću. O SPS-u hoću više da pričamo. Biće pitanje gledalaca. Malo da pričamo i o Ani. Jeste, jeste. E, ovako, sad ćemo da vidimo... Ali ti pitaj. Sad ćemo još jedan prilog da vidimo. Ajde da vidimo. Da vidite sad to. Vidiš, i ovdje nemam kravatu nigde. Ne, ovdje nemam kravatu. Da vi uopšte ne nosite sam. Ste poznati po samo ovoj kad je bilo izbor vlade, to je bila ona prva slika. E, jeste, samo ta. Jednu sam našla. Eto, poštova sam, tu sam poštovao predsjednik. I mislim kad je bio Putin i još nešto. Imamo sad, evo, sad ćete da vidite ovdje na ekranu još jedan video koji će naše kolege iz režije da puste. Bivša supruga. Sonja. Jeste. Moja drugarica Sonja. Evo, možete sad vi da komentarišete ove fotografije. Aca Lukas je naš miljenik i Sonja. Pa samo se pućite. Pa dobro, to je bila ta faza. To je bila ta faza? To je bila ta faza. Aha, evo sa prijateljima. Evo ga. Ko je prijatelj? Evo, kako je Ana lepa. Glumac. Najlepši, pusti Anu, gledaj mene kako sam ja lepa. Jeste, da, da, dobro. To su unuci, da. Vaši unuci. Divni. Ja mogu slobodno da kažem da su to i vaši unuci, jer vi ste zaista i posvećeni i oni vas ceni i poštuju i zaista jedna prava porodica. Evo, to smo videli. Hvala. Je li tako? Hvala, baš si me razgalila. Je li da? Da. E, pa da, Mrko, ja vidim suze u očima. O, dobro, dugo, dugo. Matur sam već. Pazi, sad sam već matur i mora da... Nemoj da me rasplačeš više, molim te. Pričaj mi ove grublje teme malo. A koje? Pa bilo koje. Koje, šta želi? Izaberi nešto grublje malo. Nešto grubo? Gradilišta.
Hoćete vidjeti da vas publika pita? Da vidimo šta publika ima da vas... Ajde vidimo šta publika pita. Ajmo da imamo pitanje gledalaca. Malo da vas oraspoložimo. Da, bo ja ne, ja sam raspoložen kad su ovi sin sliku. Idemo na džingl pa se vraćamo. Ajde. Mrko, stigli smo ponovo u studiju. Produži džingl malo vre. Da produžim? Ne, sine, produžite džingl malo, nemojte... Pitanja gledalaca idu, ali i za vas sve. Sve što pitaju, tu sam. E, sad ćemo da vidimo. Ne znam, ni ja nisam u toku. To naši gledalci, oni postavljaju pitanja. I sad ćemo da vidimo ovde na back wallu šta žele da znaju o vama. Imamo 5 pitanja. E, da vidimo. Zašto nikada niste otišli na letovanje sa Ivicom Dačićem? Pa Ivica Dačić je mlađa generacija. Ivica Dačić, ti klinci su daleko, ono je daleko, 20-30 godina mlađi. I nekako, oni su vezani, ja to razumem potpuno, oni su vezani za svoje društvo, ja se tu mnogo i ne mešam. Kad me pozovu, ja sam tu za njih, ali oni su skoro moje deca. I ja i kad se ljutim na njih, a ljutim se dosta često. Je li tako? Se ljutite dosta na Dačića? Često. Šta? Pa u čega se raspravljate? Mislim da jedna partija mora da ima, i oni to znaju. Sad kad dolaze izbori, uvijek su tu problemi. Oni znaju moj odnos i sa Vučićem, koji je godinama dobar, 30 godina. Ja imam samo jednu rečenicu koju mu uvek kažem i sada. Sjajan si, energija sjajna, državnik si sjajan, ali upiraj ljude koji nešto znaju, bre, nemoj ministri da ne zna ništa. I on to već zna, da ću ja to da mu kažem. Ali ovo što on radi, svaka čast, tu nema diskusije. E sad oni, daj stranka, da li će ovako, da li će onako. Kažem, partija je formirana zbog toga, ajde ponovo, da držim predavanje čak i iz politike, mada to nije moj fah. Partija je formirana zbog toga da ide na izbore samostalno i da na izborima glasačima objašnjava šta radi. I da glasači glasuju za njene ideje, a posle toga pravimo koalicije sa onima sve koje imamo slične ideje. Tako je. To je za mene logično. A ne da se utapamo ranije, se ovamo, onamo i te koalicije ranije. Ja to nisam razumeo. I oni su uvijek ljute. I pred svake izbore, sada ne. To mora da kažem, sad nije slučaj. Ajde, Mrko, nemoj ti da se buniš, ti si mater. Ja kažem, ja sam vas pitan tako, da je to partija. Ali zato budi korektan u toj političkoj borbi. Ali vam teško pada to kad vam kažu vi ste matori, vi ste... Ne, ja samo kažem, uradite više. Ali vi ste iskusni. Pa ne, nek urade više. Ja sam ponos, ti kažeš, da li ti smeta? Pa radujem se tome. Pa Vučić me zvao kad su otvarali koridor 10 i koridor 11. Što mu rekao, neću zbog tih odnosa, ajde ove ministarke bivše da se ne vraćam na to. A što joj smetam? Ne, pa nije bitno, ne ulazim, nemojte se vraćamo na to, to je. Neću ni nju ženu da idem. Neću da stvaram u tom ambijentu, to je svečani trenutak, ja sad tu nešto da pusti do đavola to. A vi ste najzaslužniji za to? Ne, nije. Svi su zaslužni. Ona je bila dobar ministar, završila je taj mandat. Rezultati su dobri i tu komentara nema više. Nešto tu između svršeno, vas. Molim. Pa nešto tu između vas ima 100%. Pa nema između nas, nije. Jednostavno. Nešto se desilo. Pa nije se, ne, ništa. Ništa? Ja i dva put ženu nisam vidio u životu. Jedan put smo bili na studiju na N1 kod Jugoslava Ćosića i nikad više. I primo predu u dužnosti. Jer ja sam jedno vreme zadnje godine bio i ministar energetike. Jeste. To je trebalo 5 minuta. Ja sam potpisao papire. Pa 5 minuta. Ja sam sa Veljom primam predu imao 15 minuta. To za čas posle. I kad sam vidio kolika hrpa papira, ja sam rekao tadašnjem sekretaru i divnoj ženi, pustite to. Ja sam završio. Veljo, šta si pošao na koridoru 10? Jer mene u vladu 2008. zvao Boris Tadić. Da uradim koridor. Jer ja nisam ni verovao da ćemo to da uradimo. Evo, od mora smo otišli do koridora. Pa ne, pa jeste. Jeste. E sad druga jedna stvar. Za 50, koliko staž imam, 50 godina i 55 godina, nikada, to nije dobro reći, za mlade nije dobro, nikada na godišnjem odmoru nisam bio nedelju dve dana, nikada. Eto. Zašto? Prvih 30 godina sam vodio saobraćajni institut, u leto su građevinski objekti najaktuelniji. Nisam mogao da odem, a da ostavim ljude bez plate. Bravo. I svako ko vodi preduzeće, tako mora da se ponaša. Odgovorno. E, da vidimo drugo pitanje. Tako ko radi ovaj mali Tončev. Platu daje radicije, pa onda letuje. Tako je. Na odešno letovanje, 15-20 dana, nemate mesec dana i prema tome, meni nije žao. I ja mnogo volim da pričam, ali gledalci traže drugo pitanje. Šta je pitanje? E, sad ćete da vidite. A da vidim kako ćete sad ovde da se snađete. Pa teško, ali ću da pitam. Koja pevačica, pored Ane Bekute, vam je najlepša sa estrade? Najlepša sa estrade? Pored Ane Bekute. Pa sve su lepe, i Brena, i... Aha. Pa ovo mala Milica Pavlović.
Pa eju. Pa jeste, Milice, naše dete, šta? Pa dobro dete, nego ove malo... I vredna, gde, vredna, radna. I Ana često govori njima i zato i poštujem Anu. Ona ih vaspitava. Nije posao umetnika, ajde ne kažem estradnog umetnika ili pevačice lak. Nije lak, ona to sad dokazuje u Zvezdama Granda. Pa jeste, to sigurno. Nije lak. Deco, morate, e, ova mala tako radi. Profesionalno. Nije to samo otpevaš dve pesme i gotovo. Mm-hmm. Nego mora da se radi i da se muči. Ja vidim koliko je to napora. Nije smisla, vi ćete ovako da neku pa drugu nema, pevačicu. Sve, pa, ovaj, pa oni su moje drugarice. Ja sad nemam u Brenu, Snežano Đurić i Zoricu u Brunslih, recimo. To su moje drugarice. Pa neke koje vam nisu drugarice. Molim? Neke koje vam nisu drugarice. Pa da je sve su one moje drugarice. A da vam je onako, baš po vašem ukusu. Eroci hoće da kažeš. Pa dobro, ajde. Ne, pa to je vreme mene prošlo. E, ovo je zanimljivo pitanje. Ovo je baš zanimljivo. Šta su pitanje interesantno? Jel jesu? Da li vas nerviraju drugovi socijalisti i ko najviše? Niko. Niko? Socijalisti su jedna ozbiljna, socijalistička partija jedna ozbiljna. Kako to često kažu ti političari, državotvorna stranka ima svoje mane kao i većina stranaka, ima jedan sjajan program i tu se često ljutim što smo dozvolili da nam neke druge partije uzmu delove tog našeg programa. Dobro je da ga uzmu, ali je dobro da i mi taj program pratimo. Tu smo vrlo tolerantni i korektni. Nismo u tim nastupima grubi, nemamo. Imamo jedno osjećanje stvarno za državu i tako se i ponašamo. I ja i danas tvrdim kad šetam po gradilištima, šetam dosta često, polovina građana Srbije je orijentisana ka toj ideji. A ovo nek bude poruka za moje drugove. Samo je pitanje sposobnosti nas iz rukovodstva. Kako ćemo artikulisati te simpatizere da kroz glasačku kutiju daju nama glasove na narednim izborima? Aha. Pa da se dignemo iza tih 10-15%, da dođemo barem do 20-25%. Ne da pobedimo Vučića, ali da mu se približimo malo pa da budemo ravnopravni partneri. Tako je. I deo programa apsolutno sprovodi i Srpska napredna stranka. Ja im na tome i čestitam. Kad smo sve ovako lepo ispričali, idemo na kratak džingl da vi popijete još malo. Ali nek traje minut jedan barem. Mi, evo, sad ću, obećavam. I vraćamo se u studio. E, a sada kreće pravi rođendanski spektakl. Onakav kakav zaslužuje jedan rođendanko kao što je Milutin Mrkonjić. Pa će vas malo što da plaćam sada. Nećete, sad ćemo da se veselimo. Pa ne, ja ne mogu bre. Gde si kume bre, e? O, znao sam da je merima. Zato te nisam spominjao. Jao! Kurva, majka. Šta je bilo, bre? Znao sam, kad sam... Ovo je da... Čuti! Evo ti torte, izvoli. Dajte da upalimo srećice. Pa znao sam da... Šta si znao? Telefonom sam je pitao da ti ne dolazi. Znači, ne peva nigde nego dolazi. Pa jel mora da bude iznenađenje? Možda peva posle. A tebe nisam spomenuo, sam znao da će budeš ovdje. Brenu sam spomenuo, Snežanu Đurić. Đurić u njune. Pa zato sam ja došla. Zbog tebe plačem i kad suza više nema. Zbog tebe, majka, svatove mi još ne sprema. Zbog tebe nikom ne dam da me voli, a duša boli, a duša boli. Zbog tebe nikom, nikom ne dam da me voli, a duša boli, a duša boli. Daj čaše, deco, daj da razbijemo čaše. Rođendan. Podeli deci ovo. Sreći, srećan rođendan. Ovo je moja ćerka Ljubica, tebi ne vredila. Ona pravi tu u svojoj divnoj radionici. Ovo je Moskva šnit, a ovo pretpostavljam da je neka čokoladna. Čokoladna. Pa ćemo se... Zbog tebe ljubi.
sad ljubit nemam koga. Zbog tebe malo od života imam svoga. Zbog tebe nikom ne dam da me voli. A duša boli, a duša boli. Zbog tebe nikom, nikom ne dam da me voli. A duša boli, a duša boli. A duša boli, jer još te voli. Sada ja režiram. Bravo, jednu Ivan. Pesmu, može. Njih dve znaju. Može. E, čekaj, stavite slobodno. Evo ti ovde, torta. Jednu pesmu ili nek sednu, ako moli, sedeću. No, naravno da sešćemo. I sedeću stavam. Ana, sedite vi pored mrke. Aj, stojimo i ovu. Aj. Stojite malo. Stojimo i ovu. Najkli ste da stojite, ajde. Tako je. Deco. Teško je ljubit tajno kad to biti javno, kad to ne sme niko znati, samo dragi ja i ti. Kad to niko znati, samo dragi ja i ti. Bravo! Je li uspjelo iznenađenje? Uspjelo je. Pazda, pitao sam je 100%. Pira si tu sumnjiva. Ali ajde, neću se ne kraju. Čim sam vidio veliku stolicu, rekao dolaze pevači. Pevačice, umetnice. Oči tvoje čarne boje zanele su srce moje. Srce moje, oči tvoje, garane, zalele su srce moje, oči tvoje. Deco. Sad ćemo da sednemo. Ovo je vrh karijere jednog inženjera kad ovakve dve zvezde pevaju njemu pesme. Hvala, deco. I to za 79. rođendan. I to da se, pazi, 79. Ovako, dobro večer, Merima, dobrodošli. Sa mnom sam se već pozdrave. Kako ste divne. Ali si pokvaren najveći novinar. Jer jesam. Pa znao sam. Ja osetim i pitam Bekutu malo pred telefonom. Kaži, idem da pevam negde Zoranu Drobnjaku. Nisi laže žena. Ja kažem da nisi napravila režiju da znam ovde. Još kažem ja. Kaže on, pa di... Što je pa nisi dobila, vidjeli smo. Kaže, šta nisi znala Anu Bekutu? Nisi znao, nema pa šanse. Pa ti si pokvoren novinar. Novinari moraju budu pokvoren. Kaže, ne, ona će da dođe 100%. Ako neće, evo na portalu. Nemoj sad da ispričam za onoga kretena. Nemoj. Da ga ne hvalimo više. Nemoj. Jednog od vaših novinara sam i šamaro jedno vreme. Ja kažem, evo, Ana objavila na Instagramu list, da radi. Raja, rodiš, ja ću rodiš. Kurir portal preneo. To, bravo. E, ovako, izvoli Ljiljana. Šta sad? Ja sad, mogu da popijem ja sada. Može, mislim. A njih dve? E, već si se zarumeneo, nemoj. Pa, digni suknju sada. Videli smo. Pa, gdje se nam otvorio? Prešli smo se. Ja, molim vas. Evo, pogledajte ovu istorijsku fotografiju.
E, pa da. Vidi stvar. Da. Pa gde ste to našli? Tu sam našli. Pa sve smo našli. 150 kila, vidi gleda. Bravo. Tu smo bili, mislim, u hotelu Moskva. Da. I meni idim se... po namještaju. Da. A znaš šta je bilo tada? Nešto je bilo. Je bilo? Ljupka Stević slavila prvu pesmu. Jel tako? Tako? Bio Simić general. Jeste, jeste. Davno bilo. Davno bilo. Davno bilo Ljupka general. Jel tako? General je moj drug. Jel jeste? Da. A kako ste? Pa i vaš drug, tako? Da, naš drug, naš drug. Ne. Čekajte što mu je Ljupka ogrebla auto, što polupala. To je bilo pregrebanje. To je život, sine. Pa šta da radimo sada? To je život. Ste vi imali takve situacije? Ne. Ne. Ja sam sa ženama uvijek imao dobar odnos i znao sam. Bilo jedno pitanje skoro. Aha. Baš oko toga. Aha. Rekao, meni su žene uvijek volele. Nikad nisam imao problema te vrste. I onda vratim film nazad, šta znam što je bilo, da se desi. Ponovo nešto. Da. Ali nisam imao tih problema. Pa kako kad pogledate kakvu damu imate? Pa dobro sada, moj život je i pre nje bio. Jeste, pa istina. Nema šta. Ali moj je sad najbogatiji život. Jeste. I najbolji. Najkompletniji. Najkompletniji. I čini mi se, tako. Mrko, da ste vi najsrećniji sada. Nisam ispričao sad ovdje, sad ću da ispričam. A evo, sad ispričajte. Da. Zašto je pokvaren novinar? E, ajde. Prati mene ovaj mali čelavi, malo pre sliko tu. I supruga moja i ja odemo na jednu večeru. I on dođe pred vrata kafane. Ja kažem, dobro, nek slika. I moja supruga ne da. Ja kažem, pusti slikaći. I ovako će nas čekati napolju, bre, kreten. I on sačeka slike i ona objavi tekst. Inženjer Mrkonjić prevari Anu Bekutu sa suprugom. Sram te bilo. I ja je sretnem pred skupštinom ovdje i kažem, još jedan put takvu stvar uradi, znajuti ću se. Čekaj, možda to nije bila ona. Ne, ne, ona jesam. Je bila, šta nije bila ona? Ja sam bila. To samo Stanišićka možda uradim. Ali tad sam shvatio, deco, da stvarno novinari, doduče malo kasno, i rođene roditelje bi izdali samo ako je vest interesantna. Nije tako. Što je dobro, to je profesionalno, to je dobro profesionalno. Ali bio je i lepe fotografije. I sada morate, ja nisam me pitala, samo sam protiv mešanja porodice u politiku. Nemojte, i zato nikad nisam ulazio u politiku. Ja sam profesionalno bio spreman uvek da me s oprostenjem napadaju, ali nemoj da dirate porodice. Pa jeste, ja sam. I da ti još jednu stvar ispričam, vrlo važno, pitala si me za odnose sa ostalim političarima. Izvanredni, neću ove divne dame da zadržam, neka one malo pevaju. Odemo, gospodin Mirko Cvetković, predsjednik vlade, ja na otvaranje ove magistrale dole u Crnogoru. Dobro. To je bila 2010. ili 11. godina. Zato smo i počeli koridor 11 da radimo u Blajkovac, u deonicu gde su me grdili ovi novi ministri. I tamo bina, u brdima gore, mrđa se zove, 5 metara visoka bina, a na bini fenomenalna postavka. Prva postava svetska. Filip Vujanović 2.10. Miro Đukanović 2.5. I redom, Sito, divan ambasador njihov u Zagrebu, Kosorka je bila mi. Svi u crnim odelima. Ja kažem, Mirko Cvetković, ja sam bio ovako. Rekao, nemoj da ja kvarim prosek tamo, da ja, piću ja pored bine. Završi se tu i dovne mene Milo, koji je moj drug. I kaže, Mirko, i zahvaljujući njima smo i krenuli tako brzo sa tim koridorom 11. Jer oni nisu uverovali da će dobiti kredit ako mi ne krenemo s tim. I to neki ministri su trebali da shvate, ali sad je kasno, sad koridor je završen. Ja kažem, sve, a oni služe u kristalnim čašama šampanjac. Aha. Protokol, verovatno neko za lutu iz protokola, neko od gradske dece. Ja kažem, ako nema pečnog vola i vruće rakije, posao je prop. Nema ništa od posla. A Kosurki, kažem, a taj ambasador je sito divan jedan. Neće se da ljutiti. Poznat ljubavnik crnogorski, bio direktor televizije, ambasador u Zagrebu. A ovaj mali vas je obrlatio, ali teško da to posla ima nešto dok nema pečnog vola i vruće rakije. Eto, Ana. E, sad sam se setio, kad je Vučić otvorio sada oko Novog Sada, zove mene ova mala sa N1, sa prve televizije. Dobro. Da komentarišem ujutru 7 sati. I ja kažem, sreće sam da ih je digao sve da izviđu. I on kaže na kraju, sad čašu vina, a ja dodajem, da i ćevape, Vaco, da i ćevape da pojdu. Da se obrću ljudi. Pa ne, to je Srbija, to. Ovi ljudi koji se bave politikom moraju da shvate. Često nekim od tih mlađih koje srećem, ajde iz te opozicije, kažem, deco, pa nemoj da pljujete predsjednika na onome što dobro radi. Pljujte ga na onome što ne radi dobro. Koridori, fenomenalno. Infrastruktura, fenomenalna. Ova politika, fenomenalna prema svetu. Neću ništa hvaliti, dosta. Dobro, možemo da zapevamo, Mrko. Ja više ne pevam. Hvala, deco, živeli. Imate pečenog jagnja, sad idem odmah da ga tražim. Jagnje dolazi pečeno i torte ste dobili.
Zašto našu ljubav brane i što kriju ključ od raja? Nema sile koja može zaljubljene da razdvaja. Nema sile koja može zaljubljene da razdvaja. Ti si lek za moju dušu, na usne mi usne stavi. Zar ne vidiš, umreću ti zbog ljubavi. Ti si lek za moju dušu, na usne mi usne stavi. Zar ne vidiš, umreću ti zbog ljubavi. Što da plati? Da plati. I lancima da nas vežu, mi bi lance pokidali. I opet bi jedno drugomu zagrljaj srećovali. I opet bi jedno drugomu zagrljaj srećovali. Ti si lek za moju dušu, na usne mi usne stavi. Zar ne vidiš, umreću ti zbog ljubavi. Ti si lek za moju dušu, na usne mi usne stavi. Zar ne vidiš, umreću ti zbog ljubavi. Umreću ti zbog ljubavi. Bravo, Ana. Hvala, hvala. Bravo. Kupiše, Milutine. Tu pesmu imam Stiminu u telefonu, Šaban imam kad su pevali. A, to je tražio. Da. To sam tražio da pusti. Ali ne može da se čuje to, jel da? Ana, evo, dobrodošla još jednom. Hvala. I vi, Merima. Hvala. Evo, kažite vi nama, evo, ekskluzivno sada. Gospodin Mrkonjić, kako slavi rođendane? Kako to izgleda svih ovih prethodnih godina? Pa proslavili smo svaki od kako njegov rođendan, a i moj. Mm-hmm. Od kako smo zajedno, znači od 2012. E kako je to izgledalo mimo kamera, mimo medija? Uvek veseo, on je uvek raspoložen. U suštini jedan pozitivan i raspoložen čovek. Nije namćor. Veseljak. I kad bi trebalo da bude, nije namćor. Tako da je s njim živeti zaista lepo, opušteno. On se prilagođava, on ne opterećuje, on poštuje svačije potrebe. I voli da se veseli. Voli da se veseli, to se razume, da. Merima, kad ste vi prvi put upoznali Mrku? Se sećate toga? Davno, kako da ne, tako? Davno kako je to bilo? Ona me zna najduže sestrade. Je li tako? Ja mislim 93. ili 4. O, da. Upoznali. E, kako je to bilo? Ali, ali sam pomenuli ste rođendan, pa sam bila kad je bio 70. taj jubilar. Da, to je bilo fantastično, to je bilo neponovljivo. Ja ne znam koliko je bilo ljudi. 100, svi su 200. Bili u... Neverovatno. Galožu je poslanika svih, cela, bilo, pred izbore. Da. 2012. Svi su bili. Bio rođendan, gde smo se divno proveli, ne samo tada, nego i u Radmilovcu kod našeg druga Pere i u klubu. Da, imali smo raznih lokacija, evo, za slavu. Jeste, i ovde ste se družili. Tako, družili smo se puno. Sa njim je uvek lepo. Taj prvi trenutak kada ste upoznali Mrkuje, kakav vam je on bio privatno? Kao čovek, kao prijatelj. Privatno je uvek bio ovakav. Uvek je bio takav. Znači, uvek i pretrezno se bio takav. I prosto je odisao nekom dobrotom, humanošću i jednom i baznošću. A bezobrazluku posebno. Uvek bezobrazluku. I brigom za ljude. Brigom za ljude. Nekako ima to osetljivo srce. I mislim da su ljudi, mnogi ljudi su, kad nisu nigde znali gde će doći, oni su dolazili kod Mrke po pomoć i on je bio pomagao. I tako je tako i dan danas. I tako i danas. On se nije promenio ni za komu. I fizički se nije promenio, lep je i dalje. Fizički, mogu da ti kažem da imaš savršenu liniju. Sad najlepše. Hvala, dušo.
I hvala, tako Dušo, da... mnogo ti hvala. Najbolje što mogu i gledaoci da primete. Hvala, da? Hvala. Yes. To mi je najvažnije sada da lepo izgledam i sada. Izgledaš odlično. A meni, ali ima neka anegdota, neka dugovština sa... Ima kako hoćeš, bre, kako nema. Sa Milutinom i sa Anom. Ja ću ti ispričam anegdotu. Nova godina jedna i ja odvedem nju dole, ima dana. I prazna kafana, pošto je 1. januar, nema nikoga. I dolazi flaša pića za moj sto, velika flaša. Sad Gožana gleda, kaže, ko ti to šalje, nema nikoga. Pitam kelnera, pa kaže, to je gospođa Merima sa jednim drugom. Sa vašim komšijom. Nek dođe brzo. I Merima dođe i mi se izubimo tu. Da, da. Napijete se? Ne, ne, Merima. I rekao sam i tada, služaj Merima, mora da naučiš, ti si barem svetska žena. Aha. Da me nikad ne šalju piće, posebno pre ženom. Slao je kavaljer. Kavaljer, oni rekli Merima. Ne možeš da objasniš, bre. Pa da. Mada sam i tog čoveka saznao, prema tome nema problema. Aha. Da, da. To je jedan divan drug naš. Spominjem ga, neću ime da govorim, zato nije bitno. Nestimično. Ne, dobar je drug, nemoj sada ti. Pa tad je bio dobar, nemoj da mi pričaš. Ana, ili ima nekada se vas dvoje posvađate? Ima, kako nema. Ima, stvarno. A mi u glas, ima, kako nema. Kad me tera da čistim cipele i da presvučem odelo. Aha. A dobro. Onda svako večer pere moje pantalone. Ja ne skidam pantalone. A lupeta. O, ima mlade, divne mlade poslanice koje su oduševljene mojim stylingom i dalje. Ja kažem, kad bi čula Ana, jel ona nema... Molim te, stavi kravatu jedan put. Reko, ali posvađamo se oko gluposti. To oko gluposti? Pa to je lepo. Zamisli da se nikad ne svađate. Pa to je život. Oko gluposti se nekako. To je život. Koje su to gluposti? Šta je uglavnom? Pa eto to. Neće da presvuče košulju, neće druge pantalone. To je moj styling. On je čovek građevinar, on voli. Apsolutno. Da... Odelo. Pa smo učili u školi, odelo ne čini čovek. Tačno. Šta sada? Operi kosu, Milutine. Uš. I tako. Ali... Čekaj, nemoj te detalje sada. Pa to što se šalje? Evo, peri kosu, pa sad ljudi misle da se nisam kupao. E, uvek voli parfeme. Ajde, pevaj, bolje. Kupa se bolje u parfemima, uvek miriše. Jeste. E, rođendan je, ali nemoj me hvalite, pevajte. Ajde, sad. Ana, evo. Ana, publika pevaj, želi vas da čuje, ne mene. Jer tako, deca. Nek pevaju, bre, one. Šta ja da se bavljam? Sviri, ja, gedu. Ima veseljak. Obe, hoću obe da pevaju. Teško ljubi tajno. Pa pevaću ja. Odbolujem svaku pesmu koju ti ni čuti neće. Daj za njih dve rakiju neku. Što na srcu nemam česmu da te pustim da istečeš. Da ozdravim treba dana i godina, ja se bojim. Krvi moja otrovana, usnama i grehom tvojim. Treba vremena i vremena da zaboravim te ja. Svaki dan naše suzu znam da pusti koju nikad videt nećeš. Što na srcu nemam česmu da te pustim da istečeš. Da ozdravim treba dana i godina, ja se bojim. Krv je moja otrovana usnama i grehom tvojim. Treba vremena i vremena da zaboravim te.
naše ljubavi dva strana. Sećanja. Sjetim, neću otera Merimu da peva. Što? Dva čoveka, ne, dva čoveka iz mog života. Jedan je Šaban, već smo ga spominjali, to je ona pesma koju ona pevala s njim. U telefonu imam jedan divan čovjek. I drugi je Bata Živojinović. Uh-huh. Evo, za dva dana mu je 5 godina. Bata koji je doprinao ogromno našem odnosu sa Kinezima. Merima peva i kineski. Yes. Ali neću da je teram sada, ako može. Nije mi teško. E, onda. Ajde, Merima. Ili Bata, je ekskluzivno. Nikad niste pevali na Kinezima. Bata je jedan veliki čovjek, veliki umetnik. Možda ovako uživo programu niste. I odnos sa Kinezima je trasirao iz ljusa i Bata. I ova generacija političara, Dačić i Vučić i Bata Živojinović. Yes. Evo, Merima, ekskluzivno. Licu nalila je vodi pngjeu. Hao xiang yi chi hu die fei jin wo di chuang ko bu zhe nan ge zuo qi de qin liu wo bei qiu fang bie tai qiu tai qiu ni cong na li lai ai wo di peng yeu ni hao xiang yi chi hu ji e fei chi wo di chuang ko nang dao ni yao yao cong cong li chi yo ba chi hu yi tang chang yin su 分手，又把气回淌，成因此分手。 Ima da te predložim ministru Moni da te vodi na gradilište. Od čega sam u Kini? Ljubavna pesma. Bate je veliki čovjek. Ušao kroz prozor i donio sreću i radost. Posle kad je golub izašao kroz prozor, nema ljubavi i to je. Ali to sam pevala u Kini. Svaka vam čast. Trka gde se trga otvarala se fabrika fiziološkog rastvora. Da Miljko to čuje i da čuje njegov sin. Da, Bata je čuo. Bati sam pevala kad je slavio 80. rođendan na Kosmaju. To je bila onako velika jedna proslava. I onda sam Bati pevala tu kinesku, jeste na Kosmaju. I pevala sam u pesmu, jednu makedonsku. On mnogo je voleo makedonsku pesmu. To smo mu isto pevali. Tako da je bio jedan od najlepših rođendana. To je gotovo nepoznata pesma. Lulela je Jana. Nešto rođendan. Neću ništa pisati, deco. Uzmarin. Može. Može. Meseče nebeski fenjeru, ti što sijaš Božjom svetlošću, ti što sijaš Božjom svetlošću. Stavi ruzmarin ispod jastuka, nek nam večno miriše. Zove anđele, Bože anđele, da nas nikad ne rastave. Stavi ruzmarin ispod jastuka, nek nam večno miriše. Zove anđele, Bože anđele, da nas nikad ne rastave. Meseče nebeski putniče, ti pred kojim vreme uzmiče, ti pred kojim vreme uzmiče. Stavi ruzmarin ispod jastuka, nek nam večno miriše. Zori anđele, Bože anđele, da nas nikad ne rastave. Stavi ruzmarin ispod jastuka, nek nam večno miriše. Zori anđele, Bože anđele, da
dečaka ovdje, pevajte dalje. Šta hoćete dalje? Šta žele? Dečaci. A meni veseljak, ja veseljak u vašem. Veseljak, evo. Jednu onda, jednu meni. Daj čašu, daj čašu. Ovo nije za razbijenje, teške čaše. Ove noći moje zlato luduje, u kafani se do zore lupuje. Ove noći moje zlato luduje, u kafani se do zore lupuje. Djavu mi dušu dao zamera, draga moj što je takav veseljak. Rođendan još jedno. Ne možda kraj. Kraj. A ne možda bude kraj. Šta, što si me zvala? Počeli, a tek smo počeli. Pa što si me zvala onda na rođendan? Jagnje dolazi, prase dolazi, viški dolazi, čaše pune. Dobro, to ćemo kad se ugasi kamere. Kad se ugase kamere. A kakve kamere? Da ne, dobro, ali malo s kamere. A sad ću, pa evo da sad. Narod vidi, mi se ne, ja se ne stidim. Tako je, pa ne. Ta, to su graditelji, ne političari. Nikad više da me nisi nazvala političar. Nikad neću, obećam. Ali ona je od mene napravila najvećeg ljubavnika srpsko, bravo. Uzi. Maestro. Tako. Mnogo vam hvala, srećam vam rođendan. Da budete uvek jedan veseljak, tako pozitivan. Hvala vam za emisiju. Ana, vama na svemu. Naša najveća balkanska zvezda i šira, također i Merima. I Merima, nemoj, njih dve su. Ne odvajam, naravno. Da, znači, molim te, nemoj da mi odvaš Merimu i Anu. Što se kaže. Nikako. Hvala vam za ovo veče. Hvala vam što ste nam uveličali. Hvala tebi. Meni je bilo zadovoljstvo. Ne bi bilo ovako lepe emisije. Meni je bilo zadovoljstvo. Čekaj, da slavim rođendan sa vama dvema, bre, ajde. Idemo mi dalje u život. Sa ovom malom, okej, ali sa vama dvema. Dobro, šta da ti radim? Neke mlađe devojke nađite. Ivane, hvala i tebi, mi smo predstavili kolegu. I naravno, naravno, mnogo hvala. Kako ne. Mnogo je bravo zbog Mrke, on je Homeini jednoj generaciji. Bravo, sine, bravo. Hvala te. Je divan umetnik, sjajan čovjek. Odlično, svira harmoniku. Dobro. I baš je začinio ovo emisiju. Hvala. I Šabana stalo. Šabana, molim te. Tako je, tako je. Bilo je, poštovani gledaoci, ovo još jedno izdanje emisije Sceniranje. Gledajte nas i sljedeće nedelje od 20 časova. Prijetno i doviđenja. Tačka. Tačka.